Nakon 34 dana izolacije, građani stariji od 65 godina dobili su prvu mogućnost da prošetaju tri puta nedeljno. Utorkom, petkom i nedeljom u kratku šetnju od 30 minuta u periodu između 18 sati i 1 sat ujutru. Od juče mogu da izlaze svakog dana u trajanju od sat vremena u periodu između 18 časova i 1 sat posle ponoći. Kako podnosite ovu izolaciju? Pa kako mora, ja imam kuću i dvorište, pa nekako i podnosim. Evo sad sam izašla da iskoristim ovih sat vremena da malo vozim biciklu. Pa nije baš dobro, ali moramo, šta da radim. Mi stari smo inače u izolaciji manje više, tako da nam nije mnogo teško. Je li potrebno da budemo kući i kući? Evo sad smo izašli malo i to nam je dovoljno. I sad svaki dan možemo da izađemo. Šta možemo bolje? Samo da prođe to. Biće dobro. Prema odluci vlade Srbije, oni mogu da se kreću najviše 600 metara od mesta stanovanja. Kako kažu, veoma im je teško pala izolacija, pošto nisu mogli da se vide ni sa rodbinom, ali ni sa najbližim prijateljima. Danas, kao i juče, imaju priliku da se sretnu sa nekim svojim prijateljima, a koliko smo videli, većina nosi maske i rukavice i razgovaraju međusobno na minimum 2 metra. Za televiziju Zona Plus, Ana Veljković.